To su majstori svog zanata. Da nas voliš. Šta? Koli da smo prišli? Borovini. Nemoj jako se nasmejem, jebi ga. Šta će da bude? Blokiram. Sad, odmah pauza. A pa, nisam na mjestu kabla. Jesi ime Biljane tamo na duši? Biljane! Da stigla televizija? Šta snima? Da što stigla televizija? Kako televizija? Ma nije, nije. I kašika je velika, tako da nema problema. Ako nas ne staviš na Facebook, onda je dobro. Ako nas budeš stavila, onda... E, kad bi ja znala kako se to radi... Ti bi nas odnosila. A unđe bre, rek. Vino moj, ti smo tu skoro. Uči kaj to, kada je uga hleda iša? Da su bre, majka, šta je to? Tega se mi, Mirko, duši. Ajde, će pokobiti.